Golmane! Zdravo, izvini, poluvreme je jer žurim posle radničkih, ali sam čuvao neke interesantne stvari pa sam morao te zovem. Ti si golman i drug predsednik, centarfor. Ti si drug predsednik golman. Tako je, predsednik fudbalskog, omladinskog fudbalskog kluba Knjaz i ujedno sam i rezervni golman. Usled kartona prvog golmana danas sam ja, da kažemo, primoram da branim. Slučaj, ali sad branim. I dobro si branio prvo poluvreme. Ja se nadam da će biti i drugo poluvreme dobro. Čekaj, Knjaz, to je, sad mi Zoraj objašnjava, na ulazu u Knjaževac. Da, to je mesto, selo pored Knjaževca koje broje oko 2500 stanovnika, ali trenutno zbog infrastrukture nismo u mogućnosti da igramo na svom terenu, pa koristimo Timočajinov pomoćni teren, odnosno gradski je to teren. Gradski pomoćni teren je naš domaći teren gde igramo. Imate neku saradnju s Timočajinom? Da, imamo, mi smo bukvalno filijala Timočajina, znači svi ti igrači, svi momci koji su tu u OFK Knjazu su bili u podmlatku, prvom timu Timočajina, nisu izborili mesto za igranje u Srpskoj ligi, pa su znači došli u Knjaz da igraju zonu i to je to. Znači sve su to Knjaževčani, znači nemamo igrača sa strane, znači naš klub čini okosnica Timočajina bukvalno. Dobro, da ne ulazim sad u sitnice, ali jesu to sve meštani iz sela ili iz Knjaževca? Da se ne... Trenutno sam samo ja meštanin sela Trgovište. To nije bitno, nego me interesuje, hoće li meštani da igraju fudbal, hoće li mladi da igraju fudbal? Da, ima interesovanje i trenutno smo u pregovorima sa lokalnom samoupravom da tu infrastrukturu napravimo na našem terenu u Trgovištu i da pređemo, znači ako je moguće od proleća, ako ne od naredne sezone, budemo domaćini u svom mestu. To bi mnogo značilo za te ljude, za podmladak, znači za sve koji su interesentni, znači da igraju fudbal, da gledaju fudbal, a takvih je mnogo u Trgovištu. Meni je moj drug Stevica Josifović, čuo sam slučajno da ti radiš sa njim. Da, mi smo kolegi. Da, Steva je tu odrastao, da tako kažem, pod mojim rukom. Pričao da ćete teren da sređujete. Tako je, da, radimo teren i vrlo moguće, znači, u saradnji, znači, sa Draganom Zorajom, da će možda i on da radi teren, popravku terena, a imamo, znači, za tu infrastrukturu, trebalo je prvo da se grade slačionice, međutim, zbog visokih cena, prešli smo na kontejnerski vid slačionica i ja se nadam, kao što sam rekao malo pre, da će to biti, ako ne u proleće, možda do kraja, znači, jeseni 2022. i da ćemo moći da pređemo i grosno stanje. Dobro, predsedniče, da li hoće meštani Trgovišta? Ranije sećam po pirotskim selima, seljaci su donosili krompir, ne znam šta sve, pa dadu ekipi, klubu. Sad malo karikiram, ali hoće li meštani da sela da pomogu? Da, imamo pomoć, imamo podršku pre svega mesne zajednice, znači koja nam dosta pomaže, daje nam recimo prostorije za korišćenje kad je u pripremnom periodu. Mi igrom slučaja pripremni period smo radili gore na našem terenu u Trgovištu, onda smo posle nastavili da igramo te prvenstvene utakmice zbog, znači, kao što sam rekao, nedostatka infrastrukture na tom pomoćnom terenu. Meštani su uključeni, mi imamo uvek oko stotinak meštana koji dolaze redovno na pomoćni teren i bodre, znači, svoj klub, vole svoj klub i nadaju se da ćemo, znači, u saradnji sa lokalnom samoupravom što pre da pribavimo, znači, te kontejnere i da stvorimo uslove da se pređe gore i verujte mi, ispod 200 ljudi, znači, neće biti na utakmici, što je izuzetno. Na svome. Tako. Ja pratim našu okružnu ligu, gradsku ligu. Ono što vidim to je da je sve veće interesovanje po selima. Čak i onaj problem koji je državni, rekao bih, povratak ljudi iz grada u selo. Kako je kod vas to? Pa znate kako, kod nas znači, ima dosta mladih. Mladi ne napuštaju svoje ognjišta, već ostaju tu, znači rade, preuzimaju porodične poslove. Pretežno se većina bavi poljoprivredom, uglavnom, znači, pored poljoprivrede, znači, zaposleni su u gradu u firmama i pored toga dodaju, znači, ajde da kažemo, dodatak prihoda. Kod nas je to razvijena višnja, se radi dunja, šljiva i ljudi su pretežno opredeljeni, znači, ka tome, ali pre svega mi samo imamo taj fudbalski klub i što se tiče sporta samo to. Nemamo halu da imamo neke sportove u tom vidu, košarku ili odbojku, znači imamo samo fudbalski klub za sad i iskreno vam kažem, ljudi su vrlo privrženi, znači njemu, neki čak i ostavljaju te poslove da dođu, da navijaju, da bodre svoj klub. Ono što je takođe državni društveni problem, a to je taj povratak, ja obilazim pirotska sela, imali, sad izlazimo iz sporta, ali vidim da si čovjek koji razume život. Interesuje me, hoće li neko se vrati da svije gnezdo u selu i da krene da se, evo, višnja, da kupuje zemlju, da sadi? Da, vrlo je čest primjer ljudi koji dolaze, evo sad trenutno, pošto sam ja i radnik lokalne samouprave, koji je odbornik u Skupštini opštine Knjaževac. Opština Knjaževac trenutno
radi na tom planu da daje se subvencije u vidu novca, znači za mlade bračne parove koji žele da se vrate na selo. Znači visina iznosa je 10.000 eura, odnosno 1.000.000 dinara. Znači svako ko hoće može da kupi, znači eto primjer u trgovištu, mada iskreno mali je broj kuće koje je prazno. Znači sve kuće su uglavnom popunjene i tu ostaju, znači mladine napuštaju svoja mesta. Ali imamo problem po ostalim selima koje su dalje od grada i tu je problem, znači oskudacija, znači nemamo prodavnice, nemamo osnovne uslove za život. Zato oni napuštaju i idu trbuhom za kruhom, idu prema gradu. Inače, u trgovištu, znači je, znači, kao što vam kažem, znači, naseljeno oko 2.500 stanovnika i retko ko napušta svoje mesto i odlazi. Tako da, eto, znači ja pozivam, znači, i ljude, znači, koji ljubitelje fudbala, znači, da dođu. Ja se nadam da ćemo uskoro da pređemo i na naš teren da igramo u trgovištu, da dođu, da bodre, znači, pre svega Knjaz, a nadam se i evo, igramo, znači, sa pirotskim ekipama, uvek su svi dobrodošli, znači, da se nadigravamo i fudbal. Pirot i Knjaz su uvek imali dobru saradnju. Predsedniče, svaka ti čast. Čekate slučionica, drugari su tamo, samo napred. Hvala, prijatno. Pozdrav.